Kada je Facebook pokrenut 2003. bila je to revolucija. Danas je nešto bez čega se moderni svet ne može zamisliti. Ubrzo su došli i Twitter, Snapchat, Instagram, koji je kasnije prodat baš Facebooku i tako dalje. Sve to danas uopšteno zovemo društvenim mrežama, načinom da se bolje povežemo. Ja sam bio jako srećan da koristim društvene mreže, pronašao neki prijatelji iz detinjstva, neki ljudi sa nekih letovanja, iz škole. Ima tu sjajnih stvari da vi uspostavite stvarno prijateljstvo. Naprimjer, popunio sam album za sličice Alan Ford iz 81. Jer sam pronašao jednu sličicu, ne znam, negde u Splitu. Kako bi ja to mogao da nađem da nema društvenih mreža i interneta? Fenomenalna stvar. Karakteristika društvenih mreža su virtuelna prijateljstva. Statistika pokazuje da na 120 virtuelnih dolazi 5 prijatelja u stvarnosti, kao i da osoba koju upoznate preko društvenih mreža neće s mesta poželeti da se sa vama sretne van mreže. Kad se sretnu dva Facebook profila i naprave kontakt, mi govorimo o susretu dva Facebook profila, mi govorimo o kontaktu dve osobe koje su se srele kroz svoju projektovanu željenu sliku, a ne kroz svoju realnu sliku. I to prilično podsjeća na ono kad kažemo ljudi su zaljubljeni. Kad su zaljubljeni ljudi, kao i u susretu dva Facebook profila, oni vide u onom drugom ono što im prija i iz sebe generišu ono što misle da će se dopasti onom drugome. Neki ljudi imaju preko 1000 prijatelja na Facebooku, pa bi trebalo da bude logično da su društveni, duhoviti i popularni, ali u praksi ume da bude sasvim suprotno. Ta virtualna prijateljstva zavisi koliko su to duboka prijateljstva. I lična prijateljstva mogu da budu vrlo plitka, ali ja mogu da imam veze sa 100 ljudi i da čitam šta se njima u toku dana događa, ali to mene najčešće ne dodiruje emotivno preterano. Tako da ja mislim da ona prijateljstva koja imaju dubinu, ona su i u virtualnom svetu jaka, a ostala su sva površna. Jedino što nam je internet omogućio i društveni mediji su nam omogućili da možemo u jednom trenutku da budemo na više mesta i sa više prijatelja. Dakle, da možemo da imamo praktično ono neprestanu nekakvu žurku. Za razliku od prave žurke gde da bih bio u kontaktu sa 100 ljudi odjednom, moram zaista da odem u diskoteku. Ovde je to moguće u bilo koje doba dana i noći. Virtuelna prijateljstva su toliko zanimljiva jer ne znamo ko je preko puta, a i mi možemo biti bilo ko. Nesigurnost je često kočnica za neke ljude da u realnom životu ostvaruju tako brojne kontakte, ali društvene mreže su postale mnogo više od prostog povezivanja i upoznavanja. Socijalne mreže su privlačne, recimo tipa Facebooka, zbog toga što omogućuju običnom čoveku da bude javna ličnost. Znači, to je jedan, da kažemo, javni prostor, svi mogu da vide vaš profil, a vaš profil je u stvari izlog vaše ličnosti. I onda ljudi stavljaju izlog i ono što nemaju u radnji, je li tako? I onda u stvari dođemo od toga da ljudi grade tu neku, kao da su na estradi ili u nekom javnom životu, kao da su zvezde, imaju svoju publiku, svoje fanove, pa onda koliko imaju lajkova, pa ako nema dovoljno lajkova, onda su nezadovoljni sobom, pa smišljaju šta da urade, da bude još više lajkova. Znači, to postaje neka obsesija, a najugroženiji su oni ljudi gde postoji velika razlika između njihovog online života i stvarnog života. Lajkovi, kažu psiholozi, mogu da izazovu široku lepezu emocija. Tu se digitalno i stvarno sudaraju, a naše objave ne moraju uvek da imaju pozitivan efekat na druge. Čak i kad su najlepše, neki istraživači tvrde mogu da nas čine depresivnima. Život čini ljudi depresivni, ne Facebook. Ja mislim da samo Facebook nam daje uvid u, kako bih rekao, na vrlo lak način imamo uvid u ljude oko sebe i njihovo mišljenje o nama. To je ono što je depresivno. Inače, kao što se ja razočaram kad čujem šta mi ljudi pričaju iza leđa, jer sam ubeđen da pričaju sve najlepše o meni, a onda saznam da pričaju svašta što se meni baš i ne sviđa, Facebook mi je samo omogućio da mogu sve vreme da slušam to. Ako vi odete na letovanje i provedete se super i na nekoj ste lepoj lokaciji i kačite slike sad, evo ja sam ovde, ja sam ovde. U stvari, istraživanja su pokazale da vaši prijatelji koji vide to, u stvari budu tužni. Iako to možda neće da priznaju lajkovajući ili šerujući, ali u nekim istraživanjima su pokazali da vi na taj način niste uradili ništa dobro ni za sebe, ni za te vaše prijatelje. I to onda nas tera da se zamislimo, a zašto smo mi na društvenim mrežama i da li to sad želje da voajerišemo i gledamo nešto, ili smo mi tu da se na neki način pravimo važni gde smo, šta smo. Čak i analize ljudi koji prave selfije, koliki imaju u stvari potrebe da o sebi daju neki
neki značaj veći nego što inače imaju na različitim mestima. Nije to pitanje Facebooka, opet je to pitanje naših osobina i verovatno će neki budući generacije, odnosno pretpostavljam da je sledeća faza evolucije to da ćemo imati mnogo deblju kožu koja će bez problema da odbije od sebe sve te ružne stvari koje će nas okruživati. U Britaniji jedan od 4 para upoznao se preko društvenih mreža. U Americi svaki 5. odnos započinje na mreži. Osim što postaju posrednici za upoznavanje partnera, mreže su danas mnogima čak i zamena za izlaske. Ovo zvuči kao prava pošast za takozvane analogne generacije odrasle bez interneta. I može da bude. Ali ne mora ako se društvene mreže shvate kao pomagalo, a ne zamena za život. Odnosno, ako ostanemo gospodari vremena koje na njima provodimo.